Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pravimo slime i hajde da krenemo. Šta nam je potrebno? Lepak, pena za brijanje i borna kiselina. Mi ćemo da dodamo još rakice. Šta prvo stavimo? Lepak. Ali ima još? Ima još. Sad stavljamo penu za brijanje. Dosta. Još malo. Dobro. Sad. Sad treba da promešamo. To ćeš ti da mešaš ili ja? Ja ću. Mešaj, mešaj. Što lepo miriš. Sigurno treba još malo lepka. Mi smo kupili 2. Ovdje ti ostalo lepo, čekaj. Čekaj. Ti malo promešaj. Malo bolje da promešam. Da li treba još malo lepka? Ne